Evo ti baš. Ćao, čao ljudi, Triki ovdje, dobrodošli u 100.000 subscriberski video, prvi video nakon što smo stigli do 100.000 subscribera. Ljudi, hvala vam puno, nadam se da vam se sviđa pesma, super napreduje, jako sam zadovoljan zbog toga. A sada ću vam, uradit ću vam prvi prank ikada na mom kanalu, to će biti naravno na Simoni koja upravo spava, tako da sad ćete vidjeti kako se najbrže i najlakše raskida sa devojkom. What the fuck? Mada se ja nadam da ova nesreća neće raskinuti samo zbog ovog. Two hours later. Skini. Šta? To su lice. Pa usrala ti se ptica. Ajaj, ozbiljna sam. Peći će mi lice, Nemanja. Usrala ti se ptica. Ja mi samo da raskinem. Ok, ja ću na tvoj jastko. Ne, čekaj! Simona! I kako ću ti sad ubiti zbog ovog? Usrala mi se ipak na jasno. A što se tiče neke jutarnje rutine, pa to i nemam, naravno da nemam. Mislim, moja jutarnja rutina, ja stičem, otvorim oči, skuvam kafu, to sam već uradio, zaboravio sam da vam snimim. Evo još ovdje, čisto da vidite da je drmnuta i to je nešto stvarno bez čega ne mogu, pogotovo ujutru. Drmnem jedno 3-4 kafe dnevno, to je sasvim normalno. Jutarnju rutinu sam već odradio, sad ću snimiti malo kako igram Segu. I jako mi je drago što sam je nabavio, tako da tu je Dr. Mario, tu je Super Mario, te moje omiljene igrice. Ima 6 igrica, treba naći, ima milijon igrica koje sam volio da igram kao klinac, ali treba ih naći. Mada sam našao već jedan 10-15. Jo, ajde ljudi, malo da odigram moju omiljenu igricu kad sam bio klinac. To je Super Mario. Doktor Mario, ljudi moji, Doktor Mario. Ova je, aj ti nesmari, prankovana devojku. Gledajte vi ovo koliko je zajebano. Gledajte vi ovo koliko je zajebano, a? Sad ću pokušati da pređem nivo što prije. Mi smo radili to, da smo budili da biti ne imao. Tako je. Zato što, ni za što drugo nisi. Jao, Simona. Pa šta sam ja uradio, debil, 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 debil. Teški debil. Evo, žao, ovako je sigra, ljudi. Je vam sad jasno zašto kidam sve živo oko sebe kad igram neke igrice? Pogledajte vi ovu jadnost. Ne ide me. Nije mi krenulo od rane zore, to ne valja. Izgleda ti Simona onda fasovati. Je li to normalno, Simona? A? A što me kuliraš? Samo mi to objasni. Simona! Raskinut ćemo. Ovo sad nije prank. Dobro. Ovo će da raskinemo. Ja ne znam šta se ću vam dešava. E, ljudi moji, ja sam ovo igrao kad sam se spremao za vrtić dok sam u prevodu srao u gaće. I onda čekam da me mama obriše, a ja igram Doktor Marija i deram se po kući.
u 7 ujutru, dok gledam Kolibri hor. To sam imao na VHS-u. To mi je bilo nešto omiljeno što sam gledao, jebim ti. Dobro, i tako dalje, ljudi, uglavnom sad ću ja ovo da igram, idem prvo da pokupim veš, da me ova ne bi smarala tu. Evo ti veš. Dobra. A? Mane. Mani, mani, mani me. Hoćeš pare? Mane. Tomice. Hoćeš pare. Šta je? A to pred mora, zato što me tarš imat. Pa se rako pokrivaš. Stavi brad. Sad ću tebe da bacim kroz prozor. Tako ljudi, uglavnom počinu svako jutro. A ovde su jedne bebice koje vam unboxujem za koji dan, samo da znate. Samo da snimim nešto što je potrebno i onda ide unboxing. Da mogu bi sada. Malo sutra. Simona. Zašto si tako Andrija. Bela ko si? Andrija, u tvojoj majici spao. Ova krade majice, ukrala je sve moje, ukrala je tvoju majicu. Šta će biti sljedeće? Ajde bre. Evo ga, spašava te ovaj. Pa zato što me Vladan ispalio za basket, pošto smo trebali da snijemo Vladan i ja basket u 9 ujutru, ja sam ustao, on je morao da pomeri trening. Tako da sam ja morao da nađem neko rješenje, to je bilo da prankujem ovu ovdje nesreću koja ide u petak na more i onda mi tako tera malo ina, zato što ja ne mogu da idemo, šta da se rađe. Nema veze. Stići će karma, evo stigla u stvari, a stići će i na moru, kad je tamo meduza neko ujede za dupe, a? Aj, idi. Ajde, javi klip. Uda će mi biti nešto. Odjavi klip kao što je odjavi. I to je bilo to što se tiče ovog videa, nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno like, share i subscribe na moj kanal. I vidimo se u nekom drugom klipu. Ćao, drugari. Ćao!